i srpski političari, obraćam se vama. Znači, kod vas je 2 i 2, 1 ili 0. Pošto ja vidim, od 80. do 2012. je prošlo 32 godine. U te 32 godine, ko se bogatio? Samo komunisti. Nikad komunisti se nisu smenuli. Kao nešto brane, Sančar ne organizovao igralište, se proširuje potpise, hop, formira demokratsku stranku. Kakve nema veze s demokratskom strankom? Samo jedno krilo komunista u dosluhu, bre, samo da izigrava narodu, opoziciju, jao, cirkus. Brane Sančar je onda svega 3 posla, 3 radna mesta, pomaže u hitnoj pomoći doktorima, da ne kažem, u Srbiji doktori nisu doktori. Zdravstvo nije zdravstvo, školstvo nije školstvo, ove što traže sad 5%, 15%, koliko traže, ne znam, ja. Ja ne bih najbolj dao 15%, jer bi sve najurio na ulicu. To je bagra, govna i ih džubrad. Oni djecu frustriraju sledeći. Prvo, neprikladno dođu, seksualno se obuku kao objekti. Drugo, djecu frustriraju namerno i daju lošu ocenu, da im nabiju kompleks, da prko se deci. Treće, djecu nauče, već i Facebook, koliko i na mobilnim telefonima, deci kažu od 32. strane do 72. strane. E pa, gospodine, kako beše ministar ovoga, Obradović, kvariš mi, brate, lozu. U mojoj lozi su Obradovići, Bojinovići, Bajići i Ciganovići. Ciganovići da te zavračaju, Bojinovići da te isprebijaju, Obradovići da te obrade, a Bajići da ti daju počast. Znači, Bajići su počasno pleme u Crnoj Gori, 300 godina pala Badnjak. I tamo malo pitajte Milu Ćukanovića šta Bajići rade kad je Isusa Hrista rođendan. Ne znate ni da li znate, da li znate čemu taj rođendan, kako se on proslavlja. Da li tako što se pojede 2-3 praseta, naždere, preždere, napije, naprave troškova državi i budžetu, ili tako što se pomoli Bogu za dobrobit ovih ljudi. Ali vi želite dobro ovim ljudima, ja vas pitam. Ja želite? Jeli, ko želi od vas dobro? Kako vi možete leći da sanjate? Kako leći da spavate? Primjer reca. Ajde jedan primjer. Evo, sad ste vi u vlasti i sad ste leći da spavate. Jel vama ne pozli da završite kao ministar odbrane na klinici, onaj tamo, što je jednog uhapsio, pa tamo zvrlje telefoni, ja pusti ga, ja ubićemo te, ja snajper te vreba, čovjeka diraju bok. Pa nama izgleda trebaju ljudi u vladi koji nemaju imena, koliko ja vidim. Ja bih molio da sledeći spore raspišete sa ID brojevima. Pa ćemo mi onako oslepa da roknemo, pa šta nas izvuče, kao na kocki. I ovako je to lutrija, jedna stranka vlada, da se razumemo. Neka mi neko naučno dokaže da ovde druga stranka vlada. Ne vlada ovde druga stranka, samo imaju interesi. Zapada, istoka, to je uvek u Srbiji bilo. Interes zapada, istoka. Tito je najbolje vlado, tako što je dobio od Britanaca nesvrstane, pa su mu oni pumpali budžet. I klasko se kad ovi zezaju sa istoka, on zapad ljubi. Kad zezaju sa zapada, on ljubi istok. E, to je metoda kako se vlada. A ja vas da učim kako se vlada. Pa to je malo smorno. A da vi meni vičete na šalter, ovaj šalter, onaj šalter, levo šalter, desno, pozovi se ovamo na nas, ako ti neko nešto zeza. Šta imam bre od toga? Šta imam od toga bre? Ja ne mogu dete da jedno imam cigan, može destero, Rom. Svaki Rom u Srbiji ima destero dece. Odakle njemu pare za 10 dece, jedno prosto prošireno pitanje, čime se on to bavi, a nigde ne radi. A ja prosim u Americi, isprosim 40 dinara dnevno i ćerke rođene mi se ne jave na ulici zato što neki mangup u sudu je uzo mito, pokro decu, zataško to sve da svi ćute i dan danas sudije nikad niko nije uhapšen. Nikad niko od lekara nije uhapšen, a tamo se sa Konkordijom napravio, davno se napravio dil. Tipuju preko pandura, sve znaju o zdravstvu, znači o ljudima koji dođe se leče, sve znaju. Tri kuće unazad prababa koja je prodala znaju, doktori. Zašto? Zato da načnu tog čoveka. Čim ga načnu, gotovo, gomila delova fali, kao kod auta. Ja ne valjam auspuh, ne valjam, tako i tu. Ne valjam ti srce, ja sad i bubeljam, ja. To je taj sistem da se sve pare izvuku i šta onda doktori rade? Onda lepo doktori pozapošljavaju 20 pilića okolo da se šetaju i onda ih ubače u kavez i prave noći orguje. Cigani i pola samo rade, nabavljaju marihuanu, duvaju i non stop u krug. A zdravstvo usluga nula. Toliko je dobro zdravstvo da ministar zdravlja trči Nemcima da se kuku namješta. Eto, toliko je zdravstvo. Mene ne bi čudilo da ministar policije, koliko je ovdje dobro uređena država, da jednostavno trči i traži zaštitu ruske policije.
A to me ne bi ni malo čudilo, ili zaštitu Mi 6, pošto je ovdje toliko sredio policiju, 800.000 policajaca zaposlio, a kad kažeš policajcu brani me, policajac nije ni očistio pištoljima godinu dana. Eto toliko policajca, a da puca iz pištolja, to pogodit će, ne daj Bože, neću sada pričam šta će je pogoditi iz pištolja. Pošto vrlo se dobro zna ko u policiju ide. Sad ću vam reći profil čovjeka koji je otišao u policiju. Kaže on meni, ajmo u Beograd, što? Ne miri se, idemo pljačkom Zlatare. Hop, dvije godine, evo ga sa policajac. Evo ga šeta, tata ga zaposlio. Tata mu neki klub drža, sad taj klub propo. Nikoga ne drži. I on u policiji. Takav profil policajaca koji pljačka iz Zlatare, srpsko zlato pljačka i sad će oni kao nešto, ličnu kartu, pravdu, neki ustav, nešto. Oni ne znaju ustav da ih pitate, ne znaju nijednu tačku iz ustava. Pa pitajte ih himnu da to je Bože pravda, ne znaju himnu. Pitajte ih ko je car duša, ne znaju ni to. I vi ste to zaposlili u policiju. I dan danas imate onu školu u Kamenici, pa daj zatvorite to, otvorite neko lečilište za narkomane. Nama ne treba policija. Šta će nama policija? Kad je svaki Srbin predsjednik Republike. Svaki Srbin je predsjednik Republike, ne plaća PDV, svako kaže boleme uvoza u državu da ja nešto plaćam. Eto, to mi je tipičan komentar, prođite ulicom, ja ne znam kada ste vi zadnji put prošli normalnom ulicom, da su mešani ljudi, da ima više sirotinje. Vi stalno se nekim džipovima krijete, nekim zatanjenim vozilima, neko će kao pucati na vas. Pa neće niko pucati, nikom nije stalo do vas. Be. Vi ste toliko vredni, ljudi bole, koga u... Nekog da pitate u Americi, Srbija, nemaju pojma šta je to. Da pitate nekog u Britaniji, Srbija, svaki 15 bi rekao šta je to. Ne, mislim, znao bi, a 14 bi rekao šta je to. E, toliko o Srbiji i koliko ste vi promovisali Srbiju. Pa to je sramota. Sramota. Vi ćete sa Tijanićem i Pink kulturom da promovišete Srbiju. Bravo, desetka, čista, pun pogodak. Promovisali ste li u Turskoj. Evo, Turaka ovdje, brate, mili Turaka, koliko hoćeš. Čak se i serije gledaju, a da ne pričam šta su vene deci bode. To ne, o tom nećemo. O tome, to vama na dušu i na onu kašiku što uzmete. Zapamtite, ja sam to rekao Koštunici i on je odmah sutra dao ostavku. Rekao sam mu, ta kašika što uzimaš od državnog budžeta, nek ti presedne, jer ni jednu promjenu nisi od mulja napravio. Jednu jedinu stopu. Prethodne 4 godine, 8 godina sad ove Sarajlija što je vladao i ne znam, pola njih je bilo, neću da ih nabranim, nek se prepoznaje koji su bili u njegove vladi. Šta su oni za 8 godina radili? Ništa! Oni su čak tu stopu dublje u mulj gurnuli. I kakve to pomake ste vi napravili? Da bi danas rekli preispitat ćemo što nam je Evropska unija rekla. Daj, nemojte se zajebavati, bre. Ja vam predlažem da svaku drugu platu date u socijalni fond. Eto, to je moj predlog, da tako pokažete vašu patriotsku ljubav. Eto, tu se pokažete. Znači, tih 300-400 hiljada dinara što ste sami sebi izglasali i te kantinske ručkove od 5 dinara što plaćate, znači, kantinske ručkove zadržite sebi, ali ne 5 dinara. Ima, brate, da ih plaćate kao sam normalan svet. 500 do 800 dinara, braćala. Nema, brate, 5 dinara ništa. Pa ni mi 5 dinara ništa ne možemo kupimo. Znači, jednostavno, svako od političara i političkih stranaka koji ima preko 200.000 dinara, da se svake druge plate odrekne, jer on već ima. Ono od onih 200 sa 100.000, mjesec možda izgura sa 100.000 drugi. Brate, mili, pa preterali ste. Pa što se preterati, tu praznu ladicu što su Nemci ostavili posle 2 svjetska rata, vi ste toliko oglođali da ste sve i eksere ste pojeli. Čak ste pojeli i držač od ladice. Pa jel vam nije pozlilo to? Kako možete noću spavati? Nije mi jasno. Jel sanjate te ladice? Jel sanjate te ladice života vam, a dule malo i hleba u tim ladicama da pojedu i drugi ljudi? Pa tu je bilo, evo sada vam ja opišem ovako figurativno. Evo, to ko kad dođe 100 ljudi na večeru i sad skoči 60 ljudi, sve pojede. A onih 40 ostane zbunjeno i samo gleda i pozdravi im od gladi. A ovi 40 i dalje kaže, ej, hoćeš da jedeš i ti, ej, pa uzmi tamo izvedi papir u Novom Sadu za to, a idi u Beograd izvedi papir za to, plati taksu, a znaš šta, o, traži od Evropske unije papir za to, ej, a traži potvrdu da si gej, znaš, traži potvrdu da si, ej, uzmi učloni se u savez lezbijki, ej, si to sve pohvatao, e, sad, traži to što hoćeš. Smorni ste, brate, mili, jao, boli glava, koliko ste glupavi i smorni, to boli glava, majke mi, boli glava, brate, pa vi nemate školu. Zabavište nemate. Toliko ste smore. Političari Srbije. Sramota treba da vas je. Svakog dinara pojedenog. Bog neka vam sudi. Ja ne. I da Bog da vam Bog i sudio. Bože,
kazni sve kriminalne političare u Srbiji. Kazni ih tako da ono što najviše u životu vole, ne da im to Bože nikada vide i da dožive. E tako ih kazni.